Ja sam Jasmina Srećković iz Sepaca. Tako znam, ja sam se bavila poljoprivredom, također i moje sestre. Sjećam se kad sam išla u školu, kad sam ja i moje sestre čuvale ovce, znači i pomagale smo, radili smo baštu, išli smo na njivu, kupili smo seno, brali smo kukuruz. Otac je bio živi, baba i deda, znači lepo smo se slagale, nas ti sestre. Ja i moje sestre smo posle očeve smrti imale fizičku deobu i tada smo se podelile na 3 dela. Imamo i što je nešto vraćeno od što je nekada država uzela. Ja imam sve papire. Poslednji put smo obrađivali, možda ima 4-5 godina. Ponudili smo to da prodamo. Taj naš predsjednik sela radi gore i on je jednog dana mene pozvao da se ja dogovorim kao da ponesem sve papire i da se dogovorim sa izvesnom osobom koja radi tu, koja je preduzimač. On je mlad i ima bradu. On je kupovao kao po nekoj minimalnoj ceni i tražio je papire. Za cenu je dogovorio da se dogovorimo kasnije i da se vidimo kasnije. Znači, a opet mene više nisu kontaktirali. To je bilo negdje u zimu 2016. Od tog dana više nikad nisam došla u moju njivu. Znači, sada to što je gore u Krstići, što mi zovemo Krstići, to je sada neko je uzeo, neki otimač. Gore je zagrađeno i gore ima taj voćnjak. Moja parcela je šucima izvučen, a u sestrinu parcelu je imalo neki otpad, znači to je za 2 mjeseca je raskrčeno, ograđeno i zasađen voćnjak. Taj otimač, kako ja mogu da kažem, on je to zaposeo i nemamo pristup, ne može da uđemo tamo gore. Kad pogledaš, znam da sam tu, da je to moje i neko je drugi došao tu, znači zauzeo. Ja sam nemoćna, znači da bilo što uradim. Kad je moja sestra otišla u Raču da prevede i tamo je otišla, našli su predmet sa imenom moga oca, ali i fascikla je bila prazna. Našli su predmet, znači fasciklu i predmet je bio aktivan. A šta mislite što se desilo sa tim dokumentima? Pa verovatno da je neko sklonjeno. Znači i njoj su tada rekli da u arhivi ne može da je traže, ne može da traže. Da li je tu njivu zaposeo i na njoj posadio voće onaj isti čovek koji je vama nudio da vi njemu tu njivu prodate? Da. Ja vam kažem, ja bih živjela od toga, imala bi neki prihod od toga. Ja sada teško živim, vidite i sami kakva je moja kuća, znači teško ne mogu da zaradim, nisam za neki fizički posao. Šta je za vas sloboda? Kad imaš nešto, znači znaš da je to tvoje. Nije mi svejedno, znači nije mi svejedno. Jer ja bi od toga, ja vam kažem, ja bi od toga živjela. Ja sam bolesna, nisam za nikakvi i posao fizički. Nije svejedno, nije lako. Jer teško je teško mogu da zaradim jer ne mogu da radim. Znači nije zgodno. Šta osjećate prema tom čoveku, šta mislite mu? Ne znam šta bi vam rekla, jer nije to, treba svako da se stavi u situaciju da pomisli da je njemu nešto uzeto. To je moja očevina, ja bi od toga živjela, znači i moje sestre također, imale bi prihod od toga. Komšiluk nije dosta pomogao. Pokret Slobodna Srbija.